možemo da obradujemo ove ljude iz ovih amaterskih, da kažem, nižerazrednih klubova, ljude koje ja izuzetno poštujem, cenim, jer iz tih takvih klubova, iz takvih sredina se crpe veliki talenti i možda na kraju i velike zvezde ove fudbalske igre. Znam da su oni koliko im znači ova oprema, znam, jer sam bio u takvoj sredini i kad su mi se dešavale ovakve stvari, bio sam jako srećan. Nadam se da nećemo stati na ovom, da će Fudbalski savez Srbije nastaviti sa ovakvom praksom i da će uvek biti na usluzi i ovakvim klubovima. Da pokaže se da se ne razmišlja i ne pomaže samo profesionalnim klubovima, nego se pomaže i niže razrednim amaterskim klubovima.